Prvo što ću raditi, u jednom većem loncu istopit ću 2 kašike masti. Na zagrejanu mast ispržit ću kilogram šnicla. Šnicle ću pržiti po nekoliko minuta sa obe strane. Dok se šnicle prže, za to vreme iseckat ću 2 glavice crnog luka. Iseckala sam crni luk i sada ću šnicle okrenuti na drugu stranu. Dok se šnicle prže sa druge strane, iseckat ću 4 čena belog luka. Isekla sam beli i crni luk i sada će mi trebati 1 komad slanine. Isekla sam komad slanine od 100 grama i sada ću je iseckati. Slanina je iseckana, meso sam propržila i sada ću ga izvaditi na tanjir. Na ovoj masnoći propržit ću crni i beli luk. Dodat ću i seckanu slaninicu i sve ću zajedno propržiti dok luk ne omekša. Propržila sam luk i slaninicu i dodat ću 2 lovorova lista. I malo bibera, njega dodajte po ukusu. Dodat ću 2 kašičice crvene slatke mlevene paprike i sve ćemo to promešati. Sada ću dodati 2 kg kiselog kupusa ribanca. Ovo ću polako promešati i ovako ću ga dinstati 20 minuta. I ovako kiseo kupus ribanac pržite na nižoj temperaturi, otklopljeno uz povremeno mešanje. Evo, nakon 20 minuta krčkanja kako izgleda kupus i sada ću ga prebaciti u šerpu koja će da ide u rernu. Šerpu ću premazati sa mašću, dno i sa strane. Kupus ću preručiti u šerpu. Polovinu kupusa sam prebacila u šerpu. Sada ću odozgo poređati šnicle. Onda opet jedan deo kupusa. Stavit ću malo suvog mesa i odozgo ću sipati ostatak kupusa. I kupus ću preliti sa 500 ml vruće vode. Šerpu ću prekriti sa folijom gde je sa donje strane papir za pečenje. I sada odnosim kupus u zagrejanu rernu na 200 stepeni sat i po vremena. I evo, nakon sat i po vremena u rerni, podvarak je gotov. I sad ću skinuti foliju. I evo, pogledajte kako on izgleda. I sada podvarak vraćam u rernu na 220 stepeni da se zapeče još 15 minuta. I evo, podvarak je gotov i sada ćemo ga poslužiti.
I evo naš pravi zimski specijalitet je poslužen. Pogledajte kako fantastično izgleda, a još boljeg je ukusa. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Jednu glavicu svežeg kupusa, 1,5 kg tešku, preseći ću na pola. Koren. Pa ću iseći kupus na manje komade. I zatim ću iseckati sitno kupus. I ovako iseckan kupus stavljam u jednu veću vanicu. Sada ću posoliti kupus. Na kilogram kupusa ide 1 supena kašika soli. Ja ću staviti 1,5 kašiku. I sada ću sve ovo promešati i izmječiti kupus ovako rukama, da pusti svoju vodu. I evo vidite koliko se smanjila količina kupusa. I sada ćemo ostaviti ovako kupus da odstoji sat vremena. I nakon sat vremena kupus je odstojao i pogledajte koliko je pustio svog soka. I sada ćemo puniti kupus u teglu. I sada kupus sipamo u teglu. Kad sipamo, ovako ga pritiskamo i nabijamo što više možemo. I taman će pustiti dodatno svoj sok. I evo kako izgleda kupus u tegli. Nemojte ga nikad puniti do kraja, do vrha tegle, upravo zbog ove tečnosti. I ovako pritiskajte da kupus bude u svom soku. I ovako samo poklopite teglu i držite na sobnoj temperaturi 7 dana. I povremeno pritisnite kašikom da kupus bude u svom soku. Nakon 7 dana imat ćete fantastičan kiseo kupus za salatu ili podvarak. Kiseo kupus je bogat vitaminima i mineralima, pogotovo vitaminom C. Kiseo kupus je i najbolji prirodni probiotik, pomaže radu creva. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!